Dobrodošli u još jedno izdanje vašeg Portreta Plus. Milan Kuljača, vaš i moj gost, ja volim da kažem, on jeste stomatolog, ali i takako je to profesija koja jeste zahtevna i koja se ja uvek nekako povezujem sa umetnošću. I onda znam da si mi rekao da to jeste tako, ali ono što primećujem, dobro mi je došao pre svega u emisiju Portret Plus, dobro ti naša. Ono stomatologa po gradu, silne reklame i mi sada, izvini Milane, kako sad ja da se odlučim gde ću kod kog stomatologa, je li to sve nešto isto ili ipak i nije isto? Pa, stvari su to je tako što stomatolog mora da radi kao kad bi sebi radio. Znači da ljudi nisu hrabri da dođu kod nas stomatologa, jednostavno taj strah mora se pobedi, a ja sam ga pobedio tako što je moj pokojni otac bio stomatolog, pa sam kod njega počeo da dolazim i postavivši se tako kao da sam ja pacijent, a ne stomatolog, došao sam do toga da pacijenti nemaju više strah da dođu kod mene. Ali kaži mi, kako mi, da li to možemo na neki način, čak i recimo u školama ili negde, kako mi to možemo da taj strah i uopšte tu higijenu, uopšte održavanje i odlaska, je li tako, kod stomatologa, kod dece, na koji to način možemo da promenimo? Ipak i to je jedan od itekako prisutnih problema. Greši mi? Ne, to je odlično pitanje. Znači, deca moraju od prvog razreda, moraju od vrtića da budu posvećena higijeni usta i zuba, to jest to su roditelji isključivo odgovorni, jer bukvalno od izlaska prvog mlečnog zuba, zubi moraju detetu da se peru. E sad, dečica nisu u stanju korektno da peru zube bukvalno sve do svoje osme godine, tako da roditelji moraju dva puta dnevno da uskaču i da peru deci zubiće. Znači, roditelji su tu jako bitni. Da, jako su bitni roditelji. Naravno, i deci ne treba braniti, nek peru i oni sami, nek se igraju sa četkicom i radi šta hoće, ali usmeravati ih po pitanju pravilnog pranja zuba. E, sad mi samo kaži još to, da li možda nešto treba organizovati kao neku vrstu, ajde da kažem, predavanja, na primer, u školama. Možda i to bi bilo dobro. I predavanja, edukacije dece, i sistematskih pregleda u školama, znači pogotovo... Zuba. Zuba, da. Dobro. Pogotovo mališana prvog i drugog razreda. To se u suštini u određenim opštinama i školama i odvija, mislim, beogradskim, ali moje mišljenje je nedovoljno. Nedovoljno i to treba proširiti mnogo više i edukovati decu, pa čak i roditelje u tom pravcu. Da, pa dobro, tu su roditelji, da, itekako jako važni. Samo mi reci ovo, dosta, evo, ovako, radeći jednu emisiju koja je, da tako kažem, tu mi dolaze gosti iz sveta estrade, zabave i tako dalje, znači nešto potpuno drugačije od, recimo, ove emisije Portret Plus, a i generalno, prateći medije, sam primetila da sve ove poznate, ajde sad, VIP ličnosti, nekako isto izgledaju, odnosno imaju svi iste zube. To su možda neki previše beli zubi ili nekako, ne znam, nešto je to što nekako mi smeta. Je li to sad neki in, neki trend, šta je to, Milan? Svi sa porcelanskim, ali onako belim zubima i velikim zubima. Znaš šta, ti si primetila boju, ali tu postoji i oblik zuba, koji je, uslovno rečeno, neki stereotip i nekako svi imaju isti oblik zuba i boju zuba. Pa ne može, jel to može svako da ima takve zube? Pa naravno da ne može, tu nešto sigurno nije u redu, ali treba, svaki čovjek je za sebe individua, znači i boja zuba je različita kod svakoga i kao što čovjek ima pigment kože drugačiji, iako čovjek bele rase recimo drugačiji boju očiju, tako mora da ima i drugačiju boju zuba, tako da se to prilagođava. Jeste, ali samo meni ti reci ko plasira to, to jeste isto neki trend, jel tako? Možda trend, možda industrija koja obuhvata stomatološke usluge i materijale, ali mnogi to žele i to je nekako možda i na njihovu inicijativu, što ja recimo sebi ne bih lično dopustio da uradim, ali želje i mogućnosti se često ustima i razilaze. Kaži mi, molim te, Milane, kako je opstati u tom tvom svetu, u tom tvom poslu, jer rekla sam već na početku ovog našeg razgovora da zaista dosta stomatolog. Jeste. Pa po nekom mom mišljenju,
privatne stomatološke komore, podatak je da ima oko 3200 privatnih ordinacija u Beogradu. Ja radim 30 godina već, to je 30 godina privatno, to je jedna nego porodična ordinacija i tako se porodično i odnosim prema pacijentima. Tako da jednostavno ja nemam tih problema. Ali recimo za mlade, buduće stomatologe, kako da nađu svoj put, kako da naprave, ajde, svoju karijeru, to je isto karijera? Mladima je najteže da steknu znanje. Znači, kad završe, nažalost, fakultet i dalje ne znaju mnogo, neću ja kažem ništa. I onda jednostavno, možda bi trebalo pojačati kvalitet pružanja znanja po fakultetima stomatološkim u Srbiji. A dobro, posle možda neka praksa ili već... Praksa i posle i pre. Znači, od prvog dana studiranja bi trebalo ići na to, što nažalost nije slučaj, ali trebalo bi to poboljšati. Milane, šta onako vrhunski stomatolog, koje su te neke, da tako kažem, osobine odličnog stomatologa? Možemo da kažemo za tu osobu, on je sjajan stomatolog, preporučujem obavezno, idite kod njega. Stomatolog koji želi da bude vrhunski mora da bude prvo veoma, veoma zadovoljan sa svojim radom koji predaje pacijentu i da taj, iako je pacijent zadovoljan, a stomatolog nije, mora da on napravi da bude on zadovoljan s tim radom i samo će tako opstati u ovom poslu. Hvala ti, Milane. Hvala. Bio Milan Kuljača, stomatolog. U nastavku idemo na slikanje sljedećeg portreta, a to će biti portret glumca Branislava Tomaševića. Ostanite uz nas i naravno dobrodošli u emisiju Portret Plus. Bane, dobrodošli u emisiju Portret Plus, nešto se nismo dugo videli i družili. Šta ima novo kod tebe? Osim ove premijere sa Sinišem Kovačevićem, šta još radiš, šta možemo da najavimo ekskluzivno? Pa eto, ekskluzivno, naravno, pored premijere Godine vrana, koja će biti zaista nešto posebno u domaćem teatru. Meni je izašao pre nekoliko dana i peti singl koji sam radio sa grupom Zana i eto, koji je baš onako brzo na prvo slušanje ušao ljudima uši i odlične su reakcije, tako se radujem i promociji samog tog singla. I odmah posle premijere Godina vrana sa Kalinom Kovačević počnem da radim još jedan mini projekat koje se zove Solunske priče, tako da puno toga se dešava. Naravno, trebalo bi da krene i nastavak snimanja serije Ubice mog oca, šesta sezona i još neki projekti tokom leta, tako da puno toga se dešava. Kaži mi, što se tiče saradnje sa Sinišom Kovačevićem i ova predstava, velika drama, znamo je predstava koja se igra, koliko beše već, 20 godina, jeste, bio je sad nedavno jubilej, šta misliš što se tiče ovoga, hoće isto tako da bude? Pa to nikad ne možemo da znamo, ali prosto ovo je velika je predstava, ozbiljan je ansambl sa izuzetnim imenima, i sam komad je toliko jak i priča je velika da će sigurno biti interesantno ljudima i ja verujem da će dugo živeti predstavu. Hvala ti puno. Hvala. I za kraj sam ostavila jednu damu, a ona je Miss Srbije za ovu godinu, Anja Radić, je li tako? Anja, dobro mi došla u emisiju Portret Plus i ovako čestitam ti. Kako je sve to izgledalo što se tiče izbora, je li tako, da nam kažeš malo ovoga puta, odnosno prvi put ove godine, je li tako, nije izbor održan u Srbiji, nego gde ste bili i kakvi su tvoji utisci? Ovako, pre svega, dobar dan svim gledaocima, hvala tebi puno na pozivu. Ja sam i dalje pod utiskom, iako je prošlo već 2 meseca od kako sam dobila korunu, izbor se po prvi put održao van granica naše zemlje, upravo u Egiptu u Sharm el-Sheikhu, gde sam eto i odnela ovu titulu. Razlog tome je pandemija, sve nas je sprečilo u tome i eto, naravno ja sam bila ponovno korunisana ovde u Beogradu, u našoj prestonici, mnogo mi je drago zbog toga. Kao što sam malo pre pomenula, uzbuđenje je i dalje prisutno.
Ja imam jako malo vremena da se spremim, manje nego bilo ko. Imam još par mjeseci do svjetskog izbora. Izbor za Miss svijeta bi trebalo da bude u decembru, još uvijek se ne zna gdje tačno. Ne zna se gdje? Da, tako dobro. Da imam jako malo vremena da realizujemo projekte, kampanje, humanitarne akcije i sve što sam to planirala da odradim sa svojom kompanijom Misiju. Da, a kaži mi kako izgledaju još te pripreme? Rekla si pripreme, znači... Tako, šta sve to spada po te pripreme? Za izbor za Miss Srbije. Da. Za Miss Srbije mi smo se pripremali unazad 2 godine, 6 mjeseci aktivno i uživo. Imali smo prvu fazu priprema u Kovilovu i drugu fazu priprema u Egiptu, u Šanlošejku, gde se i održao izbor. Jako su naporne i teške, ali prosto kada nešto volite, ne pada on toliko teško. Obaveze kreću već od 6 ujutro, joga, tai chi, snimanje. I eto, najveći, da kažem, tako da se izrazim, problem jeste slabije spavanje. Umor, ali eto, to meni zaista ne pada teško jer mnogo volim ovo što radim. A za izbor Miss svijeta, kakve su to pripreme? Koje su to pripreme? To su još teže pripreme, još teže. Jer je jako velika organizacija, vrlo je ozbiljno takmičenje i zaista moram prikazati sebe, a i Srbiju u što boljem svetlu. Eto, o tome sam mnogo puta pričala. Ono što kaže jedna Miss, kao da je rekla cijela država. Mm-hmm. I zaista je velika odgovornost na meni i ovdje u Srbiji da budem uzor mladim devojkama i devojčicama, a i u svijetu kao ambasador svoje zemlje. Naravno. Kaži mi, Anja, je li nekako možda ponekad malo teško nositi tu krunu i jesi ti nekako očekivala, želela, postavila sebi za cilj da upravo budeš jednoga dana Miss Srbije, što i jesi postala? Kruna jeste teška, ali kao što sam malo pre pomenula... Mislili smo ovako, ja figurativno rečeno. Figurativno, da. Jeste, ja sam zaista verovala u sebe, već sam se jedno takmičila 2019. godine i eto, radom na sebi sam se opet prijavila i velikom željom naravno i došlo do ove titule Miss Srbije i sada idemo na nove ciljeve i nove želje. Koje su još neke tvoje ciljevi i neke tvoje želje? Miss svijeta možda. Miss svijeta, da. Ali da. Naravno tu je i kad predam krunu sljedećoj narednoj devojci i narednoj Miss Srbije, sutiram projektni menadžment, svakako planiram da se ostvarim i u tome. O tome zanimaju me i mediji, oprobala bih se možda i u glumi, ko zna, gledat ću da sve nekako uklopim, još se traži. Da, ali kaži mi, kako, odnosno, kakav će tvoj biti osjećaj kada ti budeš tu u krunu sljedeće godine predavala drugoj devici? To je onda malo onako, budete tužne ili... Pa, znate kako kažu, jedno Miss uvek Miss. Možda koruna neće biti naredne godine kod mene, ali eto, ja sam svakako imala to iskustvo da se 2 put takmičim i da odem na Miss svijeta i predstavljam svoju zemlju. I pored toga što će mi otvoriti mnoga vrata, također će mi mnogo čemu i naučiti. Isto kao što sam naučila te 2019. naučila sam i sada mnogo. I eto, ovaj posao mi nekako, pored naravno studija, doprinosi mom razvitku i zaista mi je pomogao mi je mnogo. Da, Vesna Ljubović i ti Vesna Devinča, koliko je stroga po nekim pitanjima i zahtevna? Jeste stroga, ali sve sa razlogom. Zaista je divna, mnogo brine o nama i mnogo nas uči, mnogo radi sa nama. Imamo mnoge radionice i novinarstva i svačega. Naravno, pored škole za manekinku modela, tu je i neka životna škola kojom nas ona uči. I eto. Da. U svakom slučaju, dosta toga i lepi projekti i pripreme i moramo još jednom da se vidimo pre nego što odeš. A i, Boga mi, eto, rekla si, kao cilj si postavila sebi Miss svijeta, zašto da ne? Da, obavezno. Naravno. Hvala ti puno. Evo, ova, odnosno slikanje portreta ove mlade i šarmantne dame i vrlo pametne i lepe, tačnije Anja Rodić, Miss Srbije za 2022. godinu. Došli smo do kraja još jednog izdanja
vašeg Proteta Plus. Ja sam Drina Pojašić, puno vas pozdravljam, vidimo se za 7 dana u isto vreme na istom mestu. Evo, snimali smo ovoga puta u Narodnom pozorištu, u holu, foajeu Narodnog pozorišta, preporuka da dođete, brojne predstave su na repertoaru i, kao što rekao, vidimo se za 7 dana kada ćemo slikati još neke druge, zanimljive, uvek lepe i prijatne portrete.